Radeći ove emisije imao sam zadovoljstvo i priliku da upoznajem mnoge interesantne ljude koje objektivno nekim svakodnevnim pričama teško da bi upoznao. Naš gost danas je izuzetno interesantan čovjek, intrigantan. A evo zašto. Naš gost danas je gospodin Kulić Vladimir, potomak Nemanjić. Gospodine Vladimire, dobar dan i dobro nam došli. I pomaže Bog. Bolje vas našli, pomaže Bog, dobar dan. Kažete mi, gospodine Vladimire, nas učili u školi, Nemanjića više nema, nestali su carem Urošem i to je to. Kako ste vi potomak Nemanjića i to još petostruki? Pa, da vam kažem, gospodine Nenade, i kad bih ja bio u vašoj situaciji da slušam mene, ja vam isto bih vam tako pitanje postavio, jer ja sam, nažalost, u takvoj školi išao i tako sam ja učio. Međutim, istina je sasvim drugačija. Istina je uvek jednostavna. Složenost nastaje u onom slučaju kada pokušava da sakrije istinu koliko god je to moguće. Prema tome, naša istina je sakrivena. Ja sam iz hobija i iz potrebe, zbog problema u porodici, krenuo jednim putem spašavanja zdravlja i iseljenja mog oca, pokojnog, koji je oboleo neke 2005. godine. I pošto je čovjek bio verujući, vernik, vi znate, to su te generacije koje su se teško odlučivale da odu na neke operacije ili šta ja znam, oni su, otac je rođen 1930. godine na jugu Srbije. I onda ja kao neko ko je uzeo obavezu da sačuvam i dočuvam svoje roditelje, ja sam morao da mu na neki način pomognem, da. Ja sam imao, roditelji su imali osim mene i još jednu čerku stariju koja je bila medicinski radnik i ona je insistirala da se on leči klasičnim putem medicinskim, međutim, otac je, kažem, bio vernik i on je kazao da ne želi da se operiše, nego želi tako da umre, međutim, život se ne živi, što kažu ono, unapred određen. I onda sam, šta sam ja mogu da radim kao njegov sin, bolestan, ne želi da ide kod lekara, još nas je, da kažem, i na neki način prokleo. Ja sam onda, jedino što sam mogao, to je da pristupim alternativnom nekom lečenju i ponudio sam svom pokojnom ocu lečenje u duhovnim putem, znači alternativnim načinom i u jednoj svetinji. Morate shvatiti da neke stvari morat ću da prećutim. U jednoj svetinji našoj, Bogomolji, zove se Svetog Georgija, moj otac je dobio iseljenje i on je poživao još 5-6 godina i umre u 80. godini. Odgovor na vaše pitanje sam namerno ubacio na ovu temu, zato što je pandam ovom alternativnom lečenju. Možemo na neki način da uključimo i saznavanje naše istinite istorije Srba. Pošto ja koristim taj termin, jer se na neki način nakon toga što se izdešavalo na putu traganja za iseljenje mog oca, ja sam dobio neke podatke koji su mene frapirali, koji su me iznenadili, koji su me naterali da ja počnem da razmišljam na jedan drugačiji način, da kažem, alternativni. I kao što i sami znamo da istoriju pišu pobednici, jel tako? A s obzirom da mi nismo pobednici, znači našu su istoriju pisali naši neprijatelji. Ako su oni pobednici, znači mi nismo pisali istoriju, tako? Prema tome, to je ovako logično gledano, da našu istoriju nisu pisali naši, kad kažem naši, mislim na naše patriote Srbe, nego su pisali oni koji su nas pobeđivali. Tako da ta, znači, da se vratim na vaše konkretno odgovor, istorija koju smo mi učili je netačna. A kažete mi sad, eto, zarad drugih ljudi, vaš, ako sam dobro razumio, vaš otac je bolovao tumore, ali tako ne? Tako je, imao je karcinom. Pa, jel nećete kažete gde se izlečio zbog drugih ljudi ili kako, ako mi treba pomoć, ako je moguće da...
Pa vidite, da ne bih ja ovde bio nejasan i da ne bih me neki slušalci vaši i naši gledalci razumeli pogrešno, moj otac je prvo bio hospitalizovan u Nišu, u znači, gradskoj bolnici, i on je tamo dobio sve potrebne instrukcije i sva uputstva, i mi smo trebali, znači to je bio dan, sećam se, subota, kada smo se mi porodično kupili na ručku, gde su bili prisutni moj pokojni otac i živa moja majka, koja sad ima 91 godinu. Ja sa svojom porodicom, suprugom, sestra sa njenim suprugom, znači to je ono što kažu uža porodica, i mi smo tu doneli jedno većanje, da kažem, s obzirom da je otac bio i dementan i da je već bio i mator, 74 godine, 75, nije mator, ali već na podmakle stadijum bolesti. On možda je bio i uplašen, znači, ali mi smo ispoštovali, odnosno konkretno ja, moja malenkost Vlada Kulisa, mi ispoštovao želju svog oca. I ja nisam mogao drugačije da postupim. Znači, sad i mi ćemo jedno dana ostariti, ali tako? I ne mogu naša deca protiv naše volje. Znači, ja shodno tome da on nije želeo, jer on imao iskustva iz svog mesta, selo Orljane, gde sam je rođen, da je imao svoje kolege, znači, s kojima je on odrastao, koji su znali jedan u drugome sve, imao je takve slučaje gde su neki njegovi drugovi bili oboleli. Otac se radi u jednoj industriji, neću da pominjem, koja je propala. I šta se desilo? Znači, on je iz nekih svojih razloga doneo takav stav da ne želi da nosi, da oprostite, kesu u džepu, i znate šta se u takvim slučajima radi. I kaže, umreću kako ja treba da umrem. Međutim, svi znamo da je on možda u tom trenutku nije doneo pravilnu odluku, ali ja sam morao da ispoštujem njegovu želju. I to mesto, nažalost, gospodine Nešo, postoji danas, ali je ta osoba duhovna preminula, tako da žao mi je, ne mogu pomoći. Dobro. E sad, kakve to veze ima sa pričom Nemanjića? Pa, pitanje vaše ispravno i na mestu, i ja sada tu trebam da odgovorim, da dam precizan i tačan odgovor. Ja ću krenuti od početka, mislim da je to najbolje tako. Ja sam rođen 1953. godine u selu Orljanu, u patrijarhalnoj porodici, mnogočlanoj, koja je imala preko 20 članova. I to su one stare srpske zajednice, gde je bio sistem čvrsta ruka i gde je bio domaćin u kući, otac ili deda. Znači, kralj je bio na čelu države, a Bog je bio, znači, u crkvi, odnosno na nebu, i crkva se je poštovala. Znači, ja proističem iz takve porodice i sada ćete lakše razumeti zašto je me otac doneo takvu odluku. Međutim, ja sam učestvovao u ovom zadnjem ratu, 1999. godine, kao pripadnik rezervnog sastava naše vojske u RV i PVO na radaru. Bio sam, znači, prisutan od prvih do zadnjih dana mobilizacijskim pozivom. I ja sam imao određene probleme, da vam kažem, u smislu strah. Znači, mi smo se svi plašili, ljudski je plašiti se. Tako, pa to je normalno. Samo se budala ne plaši. Dakle, lečići svog oca, ja sam morao da budem sa njime. Znači, princip lečenja je bio tako što i dođete u toj svetinji, crkva. Znači, to je bila jedna, da kažemo, poluprivatna crkva, izgrađena na privatnom imanju. I sada se tu noći, znači, svi vernici znaju da je preporučio prenoćiti u bilo kojoj svetinji, pa i u manastiru. Znači, ja sam tu sa svojim ocem, pošto smo išli možda na mesec dana, terapije su trajale po 3-4 dana, neprekidno, ja sam sa njime tu boravio i ja sam se tako upoznao sa tom duhovnom osobom, koja mi je kazala: Vlado, da li znaš ti, kada je već moj otac bio, kada su već bili vidljivi rezultati njegove crvenja, onda me ta osoba pitala: da li znaš od koje si ti porodice? Ja sam onako značajno pogledao, kažem, pa normalno da znam, Kulić Vlada. Pa ne, kaže, ali da li znaš ko su tvoji preci? Kažem, pa znam, on je otac, deda Trajko. Ma ne, ti si, kaže, od cara Lazara i carice Mirice. Ja sam, verujte, ne znam, koji svaki normalan čovjek stao i ukipio se i zanemao, tako. Kažem, izvinite,
Ja sam učio u školi da su oni živjeli pre 500-600 godina. Pa kaže, vi možete da učite u školi, ali to nije tako. I sad, ovo može da zvuči kao i neka šala, kao i neka neozbiljna informacija. Međutim, ta duhovna osoba je meni dala i konkretne i precizne informacije. Čak šta više, dobio sam i uputstva kako da ja dokažem to. Jer rekla mi je ta duhovna osoba da su moji, znači familija Kulić, Južari i sela Orljana kod Niša, opština Doljevac. To je tromeđa između gradova Niš, Prokuplje i Leskovac. Tamo gde je ušće reke Toplice u Južnu Moravu. Znači, to je nekada bio prokupački srez, Topličani. Znači, odatle je moje poreklo i sve to apsolutno nigde u istoriji nije opisano. Znači, apsolutno to nema nikakve veze sa zvaničnom istorijom. Međutim, ja sam imao neke još informacije koje su me ohrabrile, a to je, znao sam da to moje, taj moj nadimak Vlada Južarac, koji dan danas kad odem u svom rodnom mestu, je isto kao kad sam nekad bio đak, kad sam bio dete, kad sam odrastao sa svojim drugovima. I onda sam pitao jednom slučaju moju majku, zašto me, pošto je otac preminuo, zašto mene deca zovu Južarac? Zašto me prezivaju? A on kaže, sine, pa nijesi samo ti Južarac. Kaže, molim, pa i otac ti Južarac, pa i deda ti Južarac, pa i stričevi su ti Južarci, pa i pradeda ti Južarac. Pa kažem, o čemu se radi? Pa kaže, mi smo familija Južarci. Južari, Južar. Kažem, da, ali šta to znači? Ne znam. Znači, moja majka koja je sada živa nije znala da objasni. Međutim, kroz moje selo Orljane protiče jedna reka koja se zove Jubogdanovačka reka i ona izvire ispod Malog Jastrebca, a uliva se u Toplicu. I tu na ušću te rečice, jednostavno zove, svi je zovu reka, je i to moje rodno selo, tu ja sada kao penzioner odlazim i provodim ove letnje dane. Znači, tu je živjela moja porodica i to me je na neki način zainteresovalo da ja krenem od neke, da kažem, početne tačke, i ta početna tačka sam upravo krenuo odatle, od prezimena starog. Znači, to nije bio nadimak moj, niti nadimak moje familije, nego je to bilo staro prezime. Kako staro prezime kad se ja prezivam Kulić? Pa vidite, nekada u te porodice, a i danas postoji termin za prizetko. Znate šta je? Znači, da, prizet... i domazit negde. Prizetko je znači kad neko dođe na ženino imanje. Eto, vidite, taj moj deda, odnosno pradeda Kulić Mladen, on se, znači, prizetio na imanje Jane Južar. Znači, moja prabaka se zvala Jana, kao što sada zove moja unuka. I meni je tu već imalo smisla i logike da je to možda Južar od Jug ili Juže Bogdan. Vi znate, u epskim pesama kaže stari Juže Bogdan. Međutim, to nije bilo dovoljno da ja poverujem na osnovu ovog rekla, ove informacije koje sam dobio u ovoj duhovnoj svetinji, to može neko da kaže, to je u stilu rekla, kazala. Međutim, ja sada, osim te priče da sam ja potomak Svete Loze Nemanjića, odnosno knjaz cara Lazara i carice Milice Juže Bogdana Nemanjić, znači sada već imam i prezime moje prababe. Međutim, meni je to bilo neupečatljivo, neverodostojno, i ja sam onda otišao, prvo što sam mogu da radim, to je otišao sam u lokalnu crkvu. U mom selu Orljanu postoje dve crkve, ima ih više, ali dve su za sada aktualne. Crkva Sveta Petka i crkva Svetog Jovana Krstitelja, koja se nalazi na Svetom brdu Komnjiga. I ja sam tu pokušao da pronađem bilo kakav dokaz koji bi posvedočio ovu istinu za kojom ja tragam. Jer ja sam dobio volju da to istražim i želju. Lokalni sveštenik mi je kazao da su sve matične knjige iz crkve posle Drugog svetskog rata u njima uzete i da su one prebačene u matičnim službama opštinskim, ili je to
ukoliko nije tamo odnešeno u istorijskim arhivima. I pazite, ja sam u to vreme radio, znači još uvijek nisam bio otišao u penziju, morao sam da se vratim nazad u Niš, pošto ja u Nišu živim. Moja majka je mene tamo uvijek dočekivala i ona kaže, sine, ma daj, pusti to, nema da se opterećuješ, teško ćeš ti to da dokažeš. Međutim, ja nisam htio da odustanem, odem u ovu matičnu službu, prvo u opštinu Doljevac, onda sam zvao istorijski arhiv Prokuplje, zvao istorijski arhiv i bio u Nišu, zvao Beograd, i nigde nisam mogao da pronađem dokumente ili bilo kakve papire, sem u istorijskom arhivu Niša, gde sam prvi papir koji mi je dao jednu veru, jednu dozu samopouzdanja, bio je izvod iz knjige umrlih mog nekog pretka koji se zvao Stojan Kulin. Znači, Stojan Kulin je bio otac pradede Mladena Kulića. Mladen Kulić je imao sina Trajka Kulić, Trajko Kulić imao sina Borko Kulić, Borko Kulić imao mene, Vlada Kulić. Znači, taj čukun deda, kako je spada, nije Stojan Kulić, nego je Stojan Kulin. I tamo u tom izvodu iz knjige umrlih 1894. godina u Istorijskom muzeju Niša piše da je umro od zadušenja i da je živao 78 godina. I sada kažem, čekajte, kako ovaj Kulić, a ovaj Kulin, u čemu je što su? I onda sada pazite, kad dobijete takvu jednu informaciju o Pipi, ja sam to snimio, imao sam digitalni fotoaparat. Znači, tu sam boravio 3 dana, čini mi se, sve moguće knjige koje su mi dali, ja sam prekopao, znači sve sam snimio. I onda, već sam imao nešto u džepu, znači pronašao sam čukun dedu koji se zove Kulin, a ja se prezivam Kulin, a ja se prezivam Kulić. Da li on nije Kulin od Kulin Bana? Jer meni su u srednjoj školi, satešao, imao sam jednog profesora, Vlajko Mitić, on je bio otac ovom direktoru Vojkanu Mitiću, elektronske industrije, on je mene zvao uvek Kulin kapetane. I ništa, ja odlazim kući, sav radostan, zovem istorijski arhiv Beograd, oni kažu, znate šta, vi niste pripadali, znači jug Srbije, taj deo tamo od Niša dole, nije pripadao u onu knježevinu prvu i oni nemaju nikakve dokumente iz tog perioda. Jedino, kaže, možete da zovete Istanbul ili da odete u Istanbul, znači u Tursku. Međutim, ja u tom trenutku nisam imao ni sredstva, ni mogućnosti, niti sam imao toliko iskustva da krenem u takvu jednu ozbiljniju pretragu. Ja se onda vraćam ponovo u svom rodnom selu i odem u staro groblje naše i tu dobijem još jedan od dokaza, a to je pronašao sam nadgrobne spomenike iz 1864. godine i 1883. I na njima pišu neka slova koja ja nisam uspio da pročitam, to su u stvari bila ona staroslovenska, znači crkvenoslovenska glagoljica ili azbuka, ili ova kako se zove, da, azbuka. I kada sam kasnije to protumačio, tu piše Ižumc Kirilojadin i Ižumc Milijaden. Pa kakve sad veze ima Južarac i Ižumc? Pa ima, jer u to vreme još uvijek nije bilo u upotrebi slovo J. Vi znate da su reformatori, ovi zadnji, kao što su Vuk Karadžić i Jernej Kopitar, da su oni našu staru bukvicu i glagoljicu transformisali u sadašnju ćirilicu, je tako? Znači, jedan od dokaza da je to tako jeste i lažna kletva cara Lazara na Gazimestanu. Znači, svi znaju ovde da u Srbiji da je navodno car Lazar, je tako, knjaz Lazar, car Lazar, prokleo srpski rod pred kosovski boj. I sada, barem onoga ko ne dođe, jel? Ko ne dođe. Na boj na Kosovu. Međutim, da li je to baš tako? Ako mi sada razmislimo, ako je car Lazar rođen, recimo, pre, kao što kaže zvanična istorija, 1329. godine, umro 1389. A kletva je napisana ćirilicom, ovom sadašnjom. Čemu se tu radi, gospodine naš? Ko koga laže ovde? Pa
dobro, hoćete da kažete da je ćirilica mlađe pismo? Pa ćirilica je, znači, ko je ćirilicu stvorio? Vukarađić, je li tako? Pa on je reformisao azbuku i glagoljicu. Pa dobro, ali nije baš tako. To je, Pa ja sad ću da vam pomognem. Naše pismo staro, ali tako, izvorno i danas, u stvari, mi pogrešnu ćirilicu zove ćirilicom, naše pismo je zabrovano. Nema veze kako se zove. Ovo pismo koje je danas... Ali azbuka koja postoji, koja je starija od Cara Lazara i to mnogo više, ali tako, mnogo, mnogo duže. Pa na kom jeziku vam je pisano Miroslav Anđelje? Upravo o tome se radi. Kojim pismom zapravo, to hoću da kažem. Upravo o tome se radi. Znači, današnji spomenik na Gazimestanu. Pismo je ovo sadašnje. Je tako? Pa dobro, logično, taj spomenik je građen negde između dva rata. 1953. Znači, spomenik na Gazimestanu je podignut 1953. godine i podigao ga je Aleksandar Dereko. Znači, beogradski profesor, akademik. Znači, to je vreme SFRJ. I onda je tu napisano ko ne dođe na boj na Kosovo, znači, mi svi znamo. Znači, ovim današnjim našim pismom. A kažete i sami da je Miroslavljevo evanđelje starije od toga, tako? Da. I da je pisano nekim drugim pismom, koje je starije i od Lazara i od Nemanje i tako dalje. Sad ja pitam, znači, ovako logično, kako je mogao car Lazar da prokune na ćirilicu? A govori o staroslovenski, ajde, mislim, ono crkveno slovenski, kako se zove. Znači, mi sad ne bismo mogli da razumemo cara Lazara ovim našim govorom. Znači, šta ja hoću da kažem? Znači, da ta kletva lažna. Zašto? Pa nju nije napisao car Lazar i nema dokaza da je izgovorio. Nju su napisali autori i tvorci spomenika na Gazimestanu. Znači, taj ko je podigao spomenik, taj je napisao ta slova, nije to pisao car Lazar. Mislim, da se razumemo. Da, dobro, ali čekajte sad malo. Zbunili ste se? Ne, ili ja? Ne, nisam se ja zbunio, nego ja pokušavam da pohvatam logiku. A potpuno mi je nejasno zato što te stihove nije napisao neko ko je to uklesao ili izlio u onim... Mi ne znamo ko je napisao te stihove, ne znamo ko je autor tih stihova. Dobro, ali ti stihovi se nalaze u pesmi, jel tako, Kosovski boj. Što nije tačno? Nema dokaza. Kako mislite, nema dokaza? Pa nema dokaza da je tu kletvu izrekao car Lazar. Jel ne, slažem se, ali hoću da kažem da nije to pisano polovinom 20. veka, kako vi kažete, nego da je to ipak neko odgudio. Smatra se da je Filip Višnjić. Da li je bio ovaj... Ali to je rekao. Lugović, neko drugi, nebitno. Ko je već odgudio to u pero Vuku Karadžiću, znači... Da kažemo da je to sloboda autora, prosto, da je nemoguće da se uhodite za narodnu pesmu, da je to 100%. Evo ovako, znači, moj akcenat na Lazarevu kletvu je sledeći. Znači, car Lazar, kome se imputira kletva Lazarova, koja se danas, znači, dok sada mi razgovaramo ovde, ona se i dalje nalazi i nju je promovisao Slobodan Milošević, tako, na onom masovnom skupu pred 800.000 ljudi. Znači, ja odgovorno tvrdim da nju nije napisao iz tog vremena Lazarova niko, nego je napisao neko iz vremena Socialističke federativne republike Jugoslavije i taj neko ima ime i prezime i on se zove profesor Aleksandar Dereko, akademik. On je, znači, to je njegov idejni rad i na tom spomeniku koji je on odradio se nalaze ove reči ispisane u današnjem srpskom pismu koje je ćirilično. Međutim, zašto ja pravim opet paralelu? Zato što car Lazar je možda izgovorio tu kletvu, ali ne ovim jezikom. Zašto sada se opet vraćam na tu temu i možda mi gledaci razumeju? Pa mi nemamo nikakve dokaze da je car Lazar živao u 14. veku ili 15. kako se kaže, niti pak imamo dokaze da nije živao. Sem da imamo narodne pesme koje su sakupljali, je li tako? Znači, mi nemamo takvu dokumentaciju. I zašto sam se ja uhvatio za to staroslovensko pismo? Zato što sam ove spomenike koje sam pronašao u porodičnom groblju, u Orljanu, gde piše, ja imam fotografije, mislim da sam ih poslao, tamo piše Ižumc Kirilojaden i Ižumc Mirijaden. I kada sam ja uzeo, pronašao sam mesto, tada nisu bile fabrike, nego su bile radnje, te kako se zovu pogrobarske radnje, to je rađeno u selo Rudare,
kod Leskovca, na takvom jednom kvalitetnom mermeru, jer mnogi spomenici iz tog vremena su nestali. I ja sam tu pronašao, znači, to pismo, znači glagoljično, gde piše Ižumc. I povezao sam s ovim mojim nadimkom, odnosno starim prezimenom Južar. Znači, da tu je došlo do jednog raskoraka u objašnjenju. Znači, mi smo praktično šta preživjeli i doživjeli? Mi smo doživjeli da se nama menja i govor, je li tako, složit ćete se? Dobro. Osim što menjamo govor, mi smo, znači, na jugu poznati da nemamo padeže. To znate. Tako je. Mi ih nikada nismo ni imali, poštovani gospodine. Pa i ne trebaju vam objektivno. Pa ne samo nama, ne trebaju ni vama. Evo zašto, jer srpski jezik nije imao padeže. Ja sam boravio na Svetoj Gori 50 dana i tamo nema padeža, isto. Ima padeža u konverzaciji svakodnevnoj, ali u crkvenim liturgijskim ovim molitvama, tamo se, služba se radi na staroslovenskom jeziku u kome se apsolutno padeže ne pominju, jer ih ima, vi ih ne primećujete. Znači, šta ja hoću da kažem, da je srpska istorija reformisana u nekoliko navrata i prilikom svake reforme Sveta Loza Nemanjića je gurana sve dalje i dalje. Zato ja ne mogu da pronađem dokaze tako lako da ja jesam petostruki direktni potomak Svete Loze Nemanjić, s tim što imam najpoznatiju liniju 2 koja vodi, znači, preko mog oca, njegovog oca i prababe direktno do Svetog cara Lazara, preko drugog sina Vukana. Prva linija ide, znači, preko oca mog i njegovog oca do Kulimbana, koji je oženio princezu srpsku, znači sestru Stevana Nemanje, koji se nije zvao Stevan Nemanja, odmah da kažem i to. I treća, četvrta i peta linija idu preko majčine strane. Međutim, ja sam ovde ostao dužan da pojasnimo ponovo u Lazarevu kletvu i da vidimo o čemu se tu radi. Znači, ja bacam akcenat osim na promjenu jezika, je tako, znači jezik kojim se govorilo u srednjem veku, u staroj Srbiji, nije isti kao danas, pismo nije isto i ima još jedan faktor, vrlo bitan, koji našu istoriju čini nerazumljivom, i mi praktično nemamo našu istoriju u ovakvom obliku. Mi imamo našu istoriju gde nam se pominje Kosovski boj 1389. godine, tako? A sada kažu da je 2021. Znači, to je negde... Koliko je to razlika, gospodine? 600-700 godina? Po 600 i neku godinu, 620. A ja se ovde prikazujem kao njihov potomak, je tako? Znači, svako normalno će ti kažeš, ovo je lupa nešto. Znači, sve i da jesam, ja to ne mogu da dokažem na takav način. Međutim, o čemu se radi? Radi se o tome, znači, da ako nam je promenjen jezik, kao što smo se složili, promenjeno nam je i pismo, je tako, s kojim smo se služili. Znači, ovo današnje, ono tada nije isto. Kako sada pitanje za ove istoričare, kako sada mi možemo da poverujemo da je Kosovski boj bio pre 700 godina, odnosno 1389. kada u svim originalnim dokumentama ili papirima ili hrisovuljama koje se čuvaju u riznici manastira Hilandar i na celoj Svetoj Gori, i ne samo u tom manastiru, u svim srpskim bogomoljama, nalazi se datum Kosovskog boja 6897. 6897. O čemu se radi, gospodine Neš? A što vam je to čudno, obzirom da je sada 7520? Pa nemamo dokaze. Ako nemamo dokaze... Kako nemamo dokaze? Pa nemamo dokaze. Evo, i tu ću da vam odgovorim. Kako se došlo do datuma, onda ću sada da vam odgovorim, kako se došlo do datuma da je sada 7529. godina. To je uzeto iz Arijske vede. Pazite, Arijske vede je proizvod sa istoka, koji je pandan Bibliji sa zapada. Hoću ovdje da obavestim i vaše i naše gledalce da ova Biblija u koju se mnogi kunu i služe im, ona im služi kao dokaz kurcijalni, znači kao krunski, da to nije originalna Biblija. Originalna Biblija je pisana na starom slovenskom jeziku i ona je sakrivena ili sakrijena ili ukradena i nalazi se u Vatikan. Znači, odgovorno tvrdim, i da je ovo kopija njena.
Znači, tri stvari sam ovde naveo, ne u moju korist, nego u korist toga da istorija naša nije naša, jer je pisana na jeziku koji mi nemamo. Govorilo se u to vreme jezikom koji mi nemamo i prikazuje se u datumu koji mi nemamo. Znači, stari srpski srednji vek nije od 12. do 14. ili 15. veka i mi nismo robovali 500 godina Turcima, kako tako kažu. Ja ovo ne izmišljam, nego su iza mene 20 godina naučnog rada. Ja sam po vokaciji jedno od zanimanja, mi je inženjer telekomunikacije. Radio sam 20 godina u Telekomu i bio najbolji u svom rangu. I odmah da vam kažem i da obradim sve naše gledalce i sve naše patriote, da smo mi, Srbi, imali internet. Da li znate za to, gospodine naš? Čekajte, sad ste me zbunili u vreme, nema ništa. Boro sam da vas malo... Pa ne, zato što skačemo s teme kad smo imali internet, u vreme nema ništa. Tu sam vas malo... Mi smo imali internet koji se zvao JUPAK, početkom 1992. godine. Znači, ja sam radio u tom vremenu u državnoj službi i video sam da su informacije najskuplja roba i ko posjeduje informacije, taj ima i moć. Prema tome, naše informacije o našoj istoriji nisu tačne, ono istorije koju smo mi učili, i sam Napoleon Bonaparte je kazao, između ostalih, da je istorija niz laži sa kojima su se ljudi složili. I ja, iza svega ovoga što govorim, posjedujem sopstvene dokaze koje mogu da branim u svakom trenutku. I reći ću vam još nešto. Znači, srpska srednje vekovna Sveta Loza Nemanjića nije živela u srednjem veku koji je ovde prikazan od 12. do 15. veka. To je netačno. Kaže se da je Stevan Nemanja rođen 1113. godine, a umro 1199. godine, što je apsolutno netačno. Drugo, kaže se da je Kosovski boj bio 1389. godine ili pre 617. godine, što je apsolutno netačno. I kaže se da Nemanjići nemaju žive potomke, što je apsolutno netačno. Znači, ja sam sve to u svojim istraživanjima i sva ta istraživanja koje ja radim, ja sam počeo u jednoj knjizi svoje, koja će se zvati isto potomak Nemanjića, u toku godine će izaći. Kažite mi, rekli ste da je sve to netačno. Šta je tačno? Koliko smo dobro onih 300 godina po Turcima? Kad je bio Kosovski boj? Eto, vi ste potomak Nemanjića. To za Kosovski boj me zanima. I te godine, kako ste vi došli od toga da godine te nisu, da tako kažem, da ti se brojevi ne poklapaju? Pa vidite, pošto sam ja želao da nastavim svoju istragu, znači da dokažem to što sam ja na neki način iznao, da ja pripadam jednoj izuzetno moćnoj ekonomski porodici koji su imali prvi traktor sa gvozdenim točkovima 1946. godine koji je plaćen u zlatu i on je otprilike upravljen kao sada možda ovi najmoderniji John Deere, znači 354 do 500 hiljada eura. Znači, to su imali moji dedovi kojima je to oduzeto 1948. godine. Onda su imali kompletan opremljen električni mlin, i to ne mali nego ogroman, kojima je takođe oduzet i oduzeta im je ogromna količina oranice zemlje, znači oraće zemlje. Ja sam to kao mali, ovako klinac, tamo se sakrijem, ne da slušam kako deda i baba kad ostanu sami, kako oni žale za time. I odgovor, zašto sam se vratio na ovaj dokaz, želeo sam da vam kažem zašto sam ja tek sada, znači nakon 67 godina mog života, uspeo da krenem u jednu takvu avanturu gde mogu sebe da izložim i posmehu, je tako, i da me proglase i ovako. Mene to ne zanima, ja znam ko sam, ali ja sam i dokazao. Znači, da bih mogao da pronađem dokaze za tu moju informaciju koja mi je u tom duhovnom svetu, ja sam već imao i praktične odgovore, ja sam otišao, gospodine Nešo, i na Svetu Goru. Znači, Sveta Gora, znate i sami da je vrlo teško da se ode bez određenih priprema, tako i provera, i da tamo odlazi vrlo mali broj ljudi,
morate da se zakaži da dobijete boravak od 24 sata. Ja sam prvi puta, ne hvalim se sada što to iznosim, ali prvi put sam dobio 16 dana. Doduše, ja sam bio u drugačijem angažmanu, otišao sam kao poslušanje. To je bilo 2016. godine. I drugi puta sam bio 20 i nešto dana, skoro mesec dana, krajem aprila i početkom maja 2017. godine. Za to vreme, gospodine Nešo, ja sam tamo zamolio Svete Oce, koji tamo imaju izuzetno moćnu, da kažem, izuzetno veliku i ogromnu bazu kompletne srpske srednjovekovne istorije i ne samo srednjovekovne. I to su sve originalni dokumenti. I tamo u tim dokumentima, u toj riznici, tu ima i biblioteka, ima i riznica, ima, to je jedan kompleks četvorospratnica, gde mi odavde ne možemo i da zamislimo kako se čuvaju i određene ikone i one svetinje, znači što su jedinstvene u svetu, i tamo stoji u tim spisima da je kosovski boj bio 6897. godine. E sada, kako ću ja da vama pokažem da to nije bilo pre 700 godina? U arijskim vedama, takozvane arijske vede Asa Asova, koje su, znači, sa istoka dolaze, to nisu indijske vede, nego arijske, tamo imate i na YouTube-u, kaže se ovako: 5508. godine, pre rođenja Gospoda Isusa Hrista, stvoren je i potpisan mir među bogovima. Mislim, neću dalje da citiram, neću da prljam svoja usta. Kad kažete među bogovima, znači, bogovi, mnogobožačka religija, zna se da je to paganska religija, bez obzira da ćete se složiti ili ne. Znači, pošto i grčka mitologija je takođe paganska, jer mi smo, znači, boravići na Svetoj gori, pronašli i žrtvenik Bogu Zevsu, gde su se u njegovu čast, znači, žrtvovale device do 18 godina. Pazite, to nije pravoslavna religija, to nije hrišćanska, tako. Da vi žrtvujete Bogu devicu, znači osobu, to mi liči kao trgovina belim robljem. Zar ne? Znači, ako mi sada uzmemo taj kalendar arijske vede, gde on kaže 5508 godine pre nove ere, potpisan je ovaj mir među bogovima, i sada kada na 1389 dodate 5508, dobit ćete 6897. Evo, možete da proverite na kalkulator. Šta je tu sada caka? U čemu je poenta? Znači, taj neko koji je projio našu istoriju, pobednik, znači, on je pobednik, mi smo gubitnici, on je nama skrojio istoriju kako je njemu odgovarao. I taj neko je, znači, na Bečkom Berlinskom kongresu 1878. godine i doneo ovakvu istoriju koju sada mi možemo samo da da se suprostavljamo, ali ne možemo da je promenimo, tako. Znači, međutim, ako Vlada Kulić kaže da je potomak Svete Loze Nemanjića, nakon 67 godina, kako on sad to dokaže? Znači, po ovoj staroj istoriji nikako. Ali po ovoj istinitoj istoriji mi jesmo, jer je car Lazar, znači, dokaz još jedan dokaz u ovom vremenu, pisan sa ovim današnjim datumom, je i crkva, manastirska crkva na Svetoj gori, u manastiru Hilandar, gde se sastoji, ako ste bili ili koji bi on zna, da ima tri tubeta, znači ona, polukruga. Prvi deo je podigao Sveti Simeon, znači Stevan Nemanja, kako ga prikazuje, Sveti Simeon Mirotočivi. Drugi deo je podigao kralj Milutin i treći deo je podigao car Lazar. I sada pazite, godina na one tablici građevinskoj, znate koja godina stoji? Ispisano je ovim glagoljičnim pismom, godina kaže 17. juni 1779. godine. Molim vas, gde je tu 1389? Ako je car Lazar izgradio crkvu na Hilandaru 1779. godine, znam sada će oni kazati, pa ne, to je, znaš šta, to je. Znači, to su sve, znači, opet opravdanja. Međutim, u čemu je štos i gde je poenta? Jedno je kada gospodine Nešo, mi iz kancelarije posmatramo stvari, a drugo je kada je to na teren. I kada vi snimite lično vašom kamerom,
uverite se. Znači, ja sam sve to proverio i dokazao. Ja tvrdim, materijalno, odgovorno i duhovno, kako god želite, da car Lazar nije živo i nije poginuo 1389. godine, već 6789. I to nije isto. Bez obzira što su sa ovih 5508. cifrom, znači, isti je princip primenjen na kompletnu srednjovekovnu istoriju koja se odnosi na Svetu Lozu Nemanjiću. Međutim, ja mislim da ćete se složiti sa mnom da ovo je istina što ja iznosim, jedino da vam pokažem slike. A ne, moram da priznam da ste joj malo zbunili sa svim tim brojima, nikako da razumem kad je ko rođen, kad je umro. Evo, objasnit ću vam. Vi sad kad ste rekli, ja sad ponovo motam po glavi te broje ovako iz glave, nekako mi se ta priča ne slaže, ali ajde probajte ponovo. Evo, sad ću da vam kažem vrlo jednostavno. 400 godina je unazad vraćena istorija Nemanjića. Tu ćemo da se nađemo. Znači, poznato je kao krađa vekova. Krađa vekova, o tome govore i neki drugi ljudi koji se bave ovom tematikom. I pazite, postoji, znači, sada da ne bih ja ovdje ispao pametniji nego što jesam, pošto mi volimo da verujemo strancima, ajde da poverujemo nešto i ruskim akademicima. Sadržano... Ne verujemo Rusima, verujemo... Nećemo Rusima, poverujemo Ruskoj akademiji nauka sa državnog matematičkog fakulteta, gde je grupa 10 matematičara sa Fomenkom i Nosovim na čelu, možda ste čuli, u svojem, znači, naučno priznatom radu Novohronologija, upravo ovo što ja govorim. Krađena istorija, kompletna istorija ukradena. Šta vi zapravo hoćete da kažete meni, da je car Lazar umro pre 300 godina? Car Lazar je živao u 18. veku. A Stevan Nemanja je živao, znači, Nemanjići su živjeli od 16. do 19. veka. Znači, to je istina jedina i ta istina se nalazi u svim srpskim svetinjama. Kako Nemanjić u 19. veku? To mi nije baš najjasnije. Sve i da je istorija, slažem se ja s vama da je istorija promenjena krajem 19. veka i tako dalje. Ali onda to negira Karađorđev ustanak, Miloševu bunu, znači imamo od početka 19. veka, mi sad imamo dve neke nove dinastije koje se u tom trenutku pojavljuju, jel? Gde se tu uklapaju Nemanjići, odnosno kad je nekako mi to nije jasno, kako da kažem ono. Gde se tu priču, vi kažete u 19. veku uklapaju Nemanjići, kako su isklonili, kako je moguće da recimo kompletna evropska istorija i neki materijalni dokazi koji su opet realni, da li je moguće da su zbog, ne znam, Nemanjića menjali sve evropske knjige, to mi je malo onako preambiciozno da budem iskren. Pa vidite, ja sam malo pre, da se vratimo, da bi gledalci stekli utisak, da vidimo o čemu se zapravo radi ovde. Znači, ovde se radi, ja tvrdim, moja malenkost, radi se o tome da je naša istorija izmenjena. Za evropsku istoriju nisam se interesovao, jesam donekle, ali i princip rada je isti, kad kaže ono princip rada. Znači, način vraćanja istorije unazad je taj. I sad pazite, možete da shvatite u to vaše pitanje i logičnost robovanja 500 godina Turcima ili bilo kome. Šta mislite, da li je to, sad vas ja kontrapitanjem pitam, da li je to normalno da neko poveruje? Nije normalno, a evo zašto. U to vreme Turci ovi današnji još nisu postojali. Ja sam se, da kažem, zadnjih 20 godina, možda i više, iz hobija želeo da saznam svoje korene i put me je naveo da tragam i za korenima mog mesta gde sam rođen, mog grada Niš gde sam živo i okoline, moje otadžbine Srbije gde sam živo, gde živim i koju sam branio, kao i kompletno, da kažem, istorije sveta. I tu postoje ogromne nejasnoće. Međutim, ono što ću da se vratim na temu gde mogu naši gledalci da nas prate, to je srpska istorija. Pogotovo srpska srednjovekovna istorija koja je naš cilj i zadatak, da mi dokažemo da jesmo potomak, to jest da sam ja, moja malenkost, potomak Svete Loze Nemanjića. Sve i da jesam, sa ove vremenske distance od 800 godina to ne prolazi. Ja ovde ne želim nikako da poentiram da ja budem po svaku cenu potomak Nemanjića, neistinit, lažni, ja ne mogu drugačije da kažem. Znači, ja imam jednu stranicu koja se zove Istinita istorija, znači nije naučna nego istinita.
Moram da vas ovde podsjetim, gospodine, nešto da su sve teorije koje su zvanične i koje smo mi proučavali, vi ste na vašem fakultetu, mi na našim fakultetima, višim školama, no, u realnom životu shvatili neke nelogičnosti, to smo usvojili kao tako. Međutim, ovde se sada postavlja pitanje, da li je u pitanju istinita moja familija ili u pitanju istinita istorija? Znači, sad ovde treba da bude zadovoljan, znači, što kaže naš narod, milo me za jare, a žao me za pare. Znači, pojašnjenje je vezano za robovanje po Turcima. Robovanje po Turcima možemo da razumemo ako pogledamo Bibliju, gde se u Bibliji kaže da su Jevreji robovali 400 godine pod Egiptom, odnosno Egipćanima. Kako sada tu to sve veze ima sa nama, Srbima? Pa ima veze iz tog razloga što mi nemamo pisane tragove naše, srpske. Iako ih imamo, oni su sklonjeni. To svi znaju. Ono što ja mogu kao dokaze da navedem, to je, znači, to su pisani dokazi koji se čuvaju u svetinji Hilandara. I tamo lepo piše 6897. godina, kosovski boj. Apropo tom datumu, svi su datumi poređani tako. Znači, ne po ovom današnjem datumu, kako se kaže da je, evo, ja moram, ne znam, na pamet, znači, se podsjetim, uzit ćemo, znači, primjer sada aktualnog spomenika Stevana Nemanje, gde se kaže da je rođen 1113. a umro, znači, 1199. godine. Ja imam ovde da je Stevan Nemanja, ja se izvinjam, samo da pronađem. Rekli ste 6889, tako? Znači, Stevan Nemanja, Sveti Simeon Mirotočivi, je rođen 6621. godine, a umro je 6707. godine. Znači, to je istina i to se nalazi na Hilandaru, gospodine Nešo. Ja ne mogu drugačije. Znači, ja vam to govorim, verujete ili ne? Ako meni ne verujete, pozovite ili na neki način, stupite u kontakt, dobit ćete taj datum. Koji ste godinu rekli? 6621 je rođen Stevan Nemanja, Sveti Simeon Mirotočivi. Dobro. Živeo do 6707. Dobro. U našoj istoriji koju mi učimo, kaže se 1113. do 13. februar 1199. godine. To vam stoji na internetu, na Wikipediji, ajte ako nemate drugi način. Dobro. Međutim, ajte sad ovako, da bih ja mogao da i gledaocima da bude jasno. 6621, oduzmite cifru 5508, koju ćete brojku da dobijete? 508. 508, dobijamo 1113. godina rođenja. Ajte sada 6707, oduzmite 5508, molim vas. Vrlo lako da se to, i to mogu i gledalci da urade sada. Ali sad ste upravo dokazali da je zvanična istorija tačna. Ali slušajte, on je rođen 1100, ako ste sami rekli, 5508 godina kad su se bogovi, pre rođenja Krista, kad da su se bogovi dogovorili, jel tako? I da onda dodamo, znači, tih 5508. Ali znate li koja je danas godina? Hristovo rođenje. I kako se zove dodati tih 1113 godina, dobijete 6621. Čekajte, zašto smo mi onda promenili taj datum? Zašto nije i dan danas u upotrebi ovaj srpski, reći će, pa zato što je sada ovaj zvanični kalendar. Ja se slažem s time. Ali zašto se krije ovaj datum stvarni? Jer mi danas nemamo ni jedan dokaz da je danas 7529. godina, sem arijskih veda, koje su netačne. Kako nemamo dokaza? Pa nema dokaza, gospodine. Kako nemamo? Pa dađite mi jedan dokaz. Rekli, pa ne. Pa na Hilandaru vam je ta godina. Ili ja ne umem da vas razumem. Ništa, idući ćemo u sljedećem načinu objašnjenja, ovako da vam kažem. Znači, datum koji je razumljiv sa ovog aspekta gledano, znači u ovom rimokatoličkom kalendaru, je 1779. godina da je car Lazar napravio crkvu u Svetoj Gori. Znači, to je datum ovaj sadašnji. 1779. godina stoji na građevinskoj tablici. Znači, i oni su pogrešili. Oni su pogrešili i ta njihova greška se krije. Međutim, sve i da je tako, i da ja nisam u pravu, evo, ja nisam u pravu. Ja imam, znači, nadgrobne spomenike iz 19. veka, iz 19. veka, u mom selu Orljanu, i to su, znači, unuci cara Lazara i pravunuci.
Sad ja stvarno, te slike imam ovde. Dobro, to će biti pokazano i za vas. Nije ja imam te slike, znači ti... Ali recite mi, čekajte, na osnovu čega tvrdite da su to unuci i pravunuci kneza Lazara? Pa zato što znam iz priče koju sam kasnije čuo od moje bake, od mog dede. Znači, oni su imali, pazite, svaka porodica ima svoju tajnu. To mi je na jugu. I odgovor na ovo pitanje, zašto se, kako sada da mi vratimo Nemanjiće u 16., 17., 18., 19. veku, kada se tu pominju i Karađorđevići. Ja kad sam zvao Beograd, istorijski arhiv, meni je kazano ovako, da je Kneževina Srbija, znači Obrenovića i Karađorđevića, ona je tek kasnije uključila te južne srpske delove, od Niša na niže. To znači da mi, znači na jugu, smo bili van prvobitne kneževine Srbije ovde. I to postoje dokazi o tome, u istorijskom arhivu Beograda, Niša, svuda. I gde god pogledate, naćete te dokaze. Međutim, šta je ovde, tvrdim, što je istinito stanje. Znači, period, ako je prvi srpski ustanak koji je podigao Karađorđe Petrović, bio 1805. On je bio... Prvi nego Karađorđe Buna. Dobro, Karađorđe Buna, on je znači bio ovde u Srbiji, tako? U Kneževini Srbije. Dobro. Međutim, mi taj ustanak nismo imali na jugu Srbije. Mi smo imali 1841. godine jednu bunu koju za koju vi ne znate, možda i znate, ne znam. Ali šta je sa onim, ajde, to nije važno, da se vratimo ispred ili iza 1919. veka. Vi ovde nemate nikakvu istoriju u Šumadiji i Srbiji, Kneževini Srbije. Znači tu imamo tursko rovstvo od 500 godina, je tako? Ja u tom vremenu, od tih 500 godina, koje su lažne, mi nismo robili 500 godina Turcima. Nema nigde dokaza. Pravo istinito vreme koje smo, gospodine Nešo, i to ćemo sad objasniti, robili Turcima je između 25 i 75 godina. Ja govorim o Južnoj Srbiji. Znači, Južna Srbija, mislim, južno od Jastrebca. Tamo gde sam ja rođen. I to vreme u koje smo mi navodno robili 500 godina, to je, znači, prepisano iz Biblije, to smo rekli, po ugledu na robstvo jevrejsko pod starim Egiptom. Međutim, ti Turci za koje se misli da smo mi robili 500 godina, to nisu ti Turci, već vi, odnosno mi imamo u antičkoj istoriji, imamo Rimsku republiku ili Rimsko carstvo, je tako, takozvano Istočno Vizantijsko carstvo, koje je bilo pravoslavno. Pazite sada, znači ovo je jedan od vrlo bitnih dokaza da ja govorim istinu. Zašto? Ako je rimsko, ono ne može nikako da bude pravoslavno. Ono je znači katoličko. Znači sama reč kaže rimokatoličko carstvo. Znači to Vizantijsko carstvo ne može nikako da bude drugo nego je to pravoslavno carstvo, kao što i sama istorija kaže. U tom pravoslavnom, neka bude i rimsko i vizantijsko, apsolutno nije važno, vi imate crne i bele ljude. Crni ljudi su Etrurci. E sad da to prevazilazi ovu tematiku, ovu temu, znači, i ja za sve to imam dokaze, svi su ti dokazi objavljeni na mojoj istinitoj stranici, istinita istorija Srba 7500 godina, pišem knjigu o tome, međutim, ovde ja želim da se mi razumemo oko ove datuma Nemanjića. Znači, ja sam pokazao da datumi koji su sada u opticaju nisu istiniti. Znači, Stevan Nemanja nije rođen 1113. godine i nije umro 1199. već je rođen 6621. a umro je 6707. godine. To kad se prevodi, to nema dokaza da je to tako. Znači, apsolutno nije dokazano i ne može se dokazati da je to bilo pre 700-800 godina. Na osnovu naših istraživanja, taj period je, znači, 300 do 400 godina unazad od nas sada računato. U tom takvom računanju vremena ja imam potomke Nemanjića i meni je car Lazar čukun unuk, čukun dede. Konkretno, dokazi su moji u familiji, dokazi su u nekoliko familije koje se nalaze. Znači, ima jedno 3-4 familije koje sve isto ovo što ja tvrdim, tvrde i oni. Kako? Mi imamo i još neke čvršće dokaze u vidu, da ne kažem baš sada sve, znači to se zna, s kolena na koleno prenošeni. Logično bi bilo postaviti pitanje, gospodine Nešo, zašto smo mi ćutali do sada i zašto se nismo ranije javili? I odgovor na tom pitanju je taj što su tog mog pradedu, koji se zvao Kulić Mladen,
čije se otac prezivao Kulin, ne Kulić, nego Kulin, su, da kažem, izbatinali bugarski komite, ili to je u onom topličkom ustanku, koji je bio negde, ja ne znam, ali početkom 20. veka, i taj moj deda je dobio 50 tojaga. Znate šta su tojagi? Tojagi su batine, znači to one sirove palice, i moj deda je tučen u predelu debelog mesa i on bi najvratnije bio pokojni da nije bio neki, opet bugarski daskalo, kako kažu učitelj, koji je mom ovom dedi, njegovom sinu, kazao tajnu da svake nedelje kolju po jedno jagnje i da mu onu sirovu ovču kožu oblažu oko tog izumrlog tkiva, i tako se on spasao, razumete? I sad pitanje je zašto su oni tukli tom dedu, pa mnogi su tučeni, neko će da kazati. Međutim, on je bio eksponiran kao, da kažem, ne ovaj mafijaš, što bi danas rekli, ili tajkun, nego on je nasledio neke, neku moć, znači, ženeći se sa mojom tom prabakom, koja je bila jedna od dve kćeri Đorđa Nemanjića, koji je bio zadnji kralj, i on je, znači, evo sad kod vas, ekskluzivno otkrivam tajnu, znači, on je iz linije Vukan Nemanjić. Znači, taj moj čukun deda, zvani Đoška Spasin, je u stvari Đorđe Nemanjić, i on ima 3-4 familije u selu Ornjan, koje broje preko 300-400 ljudi svaka familija, znači svi znaju to, svi to znaju, to nema tajne. Možda ovi mlađi ne znaju, ali te stare generacije znaju, ako su se, recimo, uzimali dukati oni kao one nize, pa se slikali za svadbu, recimo mlada i mladoženja, to sam pre neki dan čuo. Znači, sve je da ovo moje nije tačno, ta ogromno bogatstvo ne može neko da izmisli. Znači, to postoji dan danas. Nemam ja, ali ne znam ko ima, ali mi je kazano da je u toj familiji postojalo, znači, ogromno bogatstvo, ne samo prema mojoj baki. Jer taj Đorđe nije imao decu mušku, on je imao dve kćeri, i moja baka, odnosno prabaka, je njega dočuvala. I taj kralj Đorđe Nemanjić je umro u placu gde ja sada odlazim, leti preko vikenda, imam tamo imovinu u Vrađaju. Znači, to je jedina istina. I sada ovo što sam ja kazao, ja se izvinjavam, još jednom, možda sam konfuzan bio u objašnjavanju, ali stvarno nemoguće da vi promenite istoriju u jednoj emisiji od 2 sata, jer tako, ja i ne želim da menjam, niti želim da potražujem da nikakvu imovinu, niti želim da bilo šta, samo želim da kažem da ja, moja malenkost Kulić Vlada, rođen 1953. godine, po vokaciji jedno od zanimanja sam, znači, radići u Telekomu Srbije, inženjer telekomunikacije, drugo zanimanje je preduzetnik, i treće zanimanje je samostalni istražitelj istinite istorije Srba. Sprema se jedna knjiga koja će, da ne bih ponovo objavljivo, i ne znam kako će to delovati na gledalce, ali to je jedina istina. Znači, nismo treći nikakvom politikom, sam da kažemo istinu. Znači, sad moram da pitam jednu ili dve stvari. Prvo, kad se onda po vama desio Kosovski boj, i da li to znači da se Kosovski boj nije desio u 14. nego, ako sam vas dobro shvatio, negde krajem 18. veka? Upravo tako. Da ja ne bi sada ovde reč na reč, ja ću vam pokazati jednu mapu, poslaću vam je. Mapa iz 1688. godine, govorimo o rimokatoličkom kalendaru. Autor te mape je Koroneli, dubrovački kartograf, i ta mapa se zove Montenegro. Na toj mapi koju ćete vi otvoriti, možete i u linku ostaviti vašim gledalcima da pogledaju, vi ćete vidjeti da se apsolutno ništa ne slaže sa današnjim izgledom Montenegra i današnje Jugoslavije. O čemu se zapravo radi? To je jedna od tajni stvaranja naše zemlje, za koju se smatra da je planeta Zemlja okrugla. Ja sada niti želim da demantujem, niti to mogu da otkažem, da dokažem da je ona nekog drugačijeg izgleda, sem da je neistražena. Znači, postoje slične teritorije, i to je ono što je opšte prihvatljivo. Mi znamo i sve obe Slovena da su raseljavanje sa juga Srbije, plemena ili čitave porodice ili čitave gradovi, odnosno sela, odnosno nasubine, tražili nove predele na kojima su se naseljavali, ali da ih podsećuju na staro naselje, na stariji. Tako da, znači, postoje slične teritorije. I prema tome,
ja smatram da sada to apsolutno nije ni važno za godinu kosovskog boja. Tamo stoji da je Amurat živeo 1688. godine. Znači, u toj mapi vidjet ćete D. Amurat. Koga mi ovde slavimo, ovaj, neki obožavaju kao Sultan Murat. Mislim da mnogo toga sam ja ovde sada možda vama napomenuo kao novinu. Vidim da to na vas deluje kao iznenađenje, ali naša istorija je nepoznata, naša istinita istorija je sakrivena i u skrivanju naše istorije pošlo se od tri pretpostavke. Prva pretpostavka je, odnosno prva podvala, da kažem, je promjena datuma. Znači, naš stari srpski pravoslavni kalendar, po kome se kosovski boj odvio je 6897. godine, uzet ću njega kao reper, što je pretvoreno u ovaj lažni naš, ovo nije naš kalendar, nego je to zvanični kalendar. Možemo tako da ga usvojimo. Znači, kazuje da je pravoslavljen, što nije tačno. Dalje, naš govor, kojim se oratilo, izborilo ili divanilo, sada je pretvoren u ovaj pravopis, gde smo mi Srpovi, a nismo Srbi, tako, gde mi pričamo srpski, a ne srpski. Znači, po tome, kogod, kao što se ja služim svojom logikom, dolazim do zaključka da su moji preci živjeli, znači, u 17. i 18. veku i ja potičem od njih, i onda, ako se to tako posmatra, mi jesmo direktni i zakoniti potomci Svete Loze Nemanjića, odnosno od drugoga sina, Vukana. Znači, i ja sam ovde kod vas iznao prvi put u javnosti da je moj, znači, čukun deda, u stvari, kralj Đorđe Nemanjić. E sad, ako pođemo tom logiku, znači, ako sam vas dobro razumeo, to bi bilo, u stvari, sad ga vraćate malo nazad po toj karti, znači da je Murat bio 1680, je li tako? Ja sam samo naveo primjer da postoji takav podatak. Dobro, ali ja opet jednu stvar ne mogu da razumem. To je kad pričate o starom tom brojanju, znači od nastanka svijeta tih 7500 godina. To mi samo nije jasno kako vam to dokazuje da su godine ukradene, kada matematički gledano sve se slaže s ovim današnjim godinama. I ovo kada kažete kosovski boj 6879. i sad dodate 630 godina, dobijete tačno 7000. Da, razumijem vas, ali se ne uklapa ovaj Piri, pardon, ovaj, kako se zove, Koroneli. On je napravio pometnju. I ne samo on. Napravila je pometnju i ova crkva ovaj, na Hilandaru, gde je car Lazar živi u 1779. godini i podiže crkvu. Pazite, ako je car Lazar stvarno poginuo u 1389. kako onda on mogu da sagradi crkvu, pripratu crkve? Znači, treće pube ili kube, kako se zove, u manastiru Hilandari. Možda je to godina obnavljanja, recimo. Pa slušajte, možda i ova istorija nije tačna. Ne, slažem se što toga tiče, ali hoću da kažem da kako brojčano, da li me razumete? Pa brojčano, evo, znači samo tako. Prekratko je, prekratki je rok da se događa nekako kad pogledamo, ako je to znači neki to tačno 1700, koji ste rekli 74. godina. Tako je. To je znači 300 godina, ali tako? Tako je. 200 i 250 godina nazad bi se to desilo. Tako je, car Lazar je živo, znači premenio oko 300 godina. Znači, Nemanjići su živjeli, ja opet podvlačim, znači, 16. 17. i 18. vek. Ja imam tačno i precizne godine, ali ne bih sada da to rečem. Šta ćemo sa, recimo, dobro, šta ćemo sa, recimo, Eugenom Savojskim, šta ćemo sa okupacijom Beograda u 18. veku, austrijskom, šta ćemo sa ovim turskim nadiranjem prema Beču, i tako dalje, i tako dalje. Šta ćemo sa svim tim događajima? Pazite, sve to stoji, to mi ne negiramo. Ali moguće da sve to menjano da bi šta? Ne, mi to apsolutno ne negiramo. Znači, sve to što vi imate na vašoj, da kažem, na teritoriji centralne Srbije i Beograda, znači, to se nikako ne protivureči postojanju Svete Loze Nemanjića na jugu Srbije. Drugim rečima, znači, Kneževina Srbija je pokrivala teritoriju do Kruševca ili do Jastrevca. Srbija, znači ja ne delim ovde Srbiju, ali tako ispada, jer meni je taj podatak sam dobio iz Istorijskog arhiva Beograda, kada sam ja zvao da tražim za podatke o Nemanjićima. Oni su mi rekli da to nikako ne može da se nađe u Beogradu, već će se naći u Istorijskom arhivu Istanbula, zato što Kneževina Srbija u tom trenutku nije pokrivala
te delove Srbije današnje. Znači, da budemo jasni, još uvijek nisu bili oslobođeni, kako oni kažu. I šta to znači? To znači da je ovde, bili su bune, bilo je sve to što vi govorite, znači, mi to ne sporimo. Ja samo podvlačim ono da teritorija Južne Srbije, gde su stvarno živjeli Nemanjići, i koju sam ja ovde opisao, i ja ću morati da vrlo ubrzam ovo opisanje knjige, baš iz ovih razloga, gde čak što više mi kažemo i da je smrt kosovskog cara Lazara nije tamo gde se misli, nego je car Lazar stradao tu gde sam ja i rođen. I on je stradao na kućnom pragu svom. I kazat ću vam ovde još jedan ekskluzivan podatak. Njega nisu ubili Bajazit, turski sultan, nije ga ubio on, niti njegova vojska. Cara Lazara, odnosno knjaza Lazara, su ubili domaći izdajnici, takozvani poturici. I pazite, 1990. neke godine je vraćena njegova krv. To sada zvuči vjerojatno kao naučna fantastika, ali to je tako. Znači, ja ne smem da otkrivam ovde sve podatke, jer meni preti opasnost. Dobro, da, taj deo mi jasen, ali sad vi meni možete reći šta ćemo sa Desmutom Stefanom Lazarevićem, o svim zapisima njegovog postojanja, o tome da je... Sve to stoji. Evo kula ovde na Vrdniku, evo mislim... Onda šta ćemo sa porodicom Branković, šta ćemo sa... Znači, odjednom se to pomera, ja mogu bi da prihvatim to što da je to parcijalno, kako vi kažete, da je sam Lazar, pa da, eto, živaju na jugu, ne znam, vi niste bili zvanično, niste pripadali Srbiji zbog turske okupacije, ali mi imamo napad, Karađorđev napad na opsadu Niša. Imamo, kako se zove, gde mu ginut, sad ćemo sa Sinđelićem, sa Ćele Kulom, mislim, to je opet nekako. Pazite, sve se to dešava u 19. veku, tako? Pa da, ali vi kažete... A mi govorimo o 16., 17. i 18. Pa malo pre ste spomenuli 19. Pa 19. jeste, 19. su, u 19. je živo ovaj Karađorđe, pardon, Đorđe Nemanjić, moj deda. Znači, on je umro negde, on je živo u 19. veku i umre na početku 20. veka. Upravo zato što ta istorija, ja opet podvlačim, je pisana od strane pobednika. Mi smo, nažalost, bili gubitnici. Znači, mi nismo pisali našu istoriju. Taj koji je pisao našu istoriju, on nas je prevario i slagao. Prvo nam je promenio stvarni datum, koji je u onom starom srpsko-slovenskom. Dalje, promenio nam je govor, mi u Nišu nikada nismo imali padeže, znači, ne u Nišu, nego jug Srbije. Staroslovenski jezik ima vremena, po ugledu na engleski jezik, odnosno engleski je preuzeo taj model. Padeže su neka novotvorina, mene to ne zanima koje. I imamo treće, znači, ovaj krađu vekova. Znači, o čemu govore ruski akademici. Znači, 10 naučnika koje stvarno moramo da uvažimo. Znači, to su doktori prirodnih matematičkih nauka koji su novom hronologijom pokazali da nije sve onako kako se piše u zvaničnoj istoriji. I šlag na torti je izjava Napoleona Bonaparta koji kaže da je istorija skup laži s kojima su ljudi složili. I iznad svega toga stoji nam Bečko-Berlinski kongres. Znamo šta je tamo urađeno. Znači, ja nemam potrebe da ponavljam. Međutim, istina je da sam ja ovo sve sam vam kazao pokrivena naučnim istraživanjem, ne naučnim. Ja se ne bavim, ja se bavim istinom. Znači, istinitim dokazima smo sve ovo što smo ovde izneli pokrili, gospodine Nešo, i ja želim da se zahvalim vašim gledalcima koji su bili strpljivi i moramo da im se izvinimo za nejasnoću, ne mogu drugačije sada da objasnim, sem da pravi srpski datumi nisu u rimokatoličkom kalendaru, nego u starom slovenskom. Ti takvi datumi su kasnije prevođeni po potrebi i vi, ako je neko rođen 6621. godine, zašto ga stavljate u 1119? Kažite, on je bio tada. Oni će reći, pa da, mi smo to pretvorili. Pa kako ste pretvorili? Kojim dokazom? Ja sam ovde nameo primer. Znači, iskorišćene su paganske religije. Znači, nepostojeća religija. I ubačena je cifra 5508, s kojom se manipuliše. Znači, to je pravo pitanje za sve gledalce koji žele da se bave tematikom, da vide šta je u stvari, šta su arijske vede i kako je to pre 700 i šta znam već koliko hiljada godina ovde naseljena
planeta Zemlja. Znači, pre 700.000 godina. Pa ne znam kako, tamo imate ono naseljavanje i sazvežđa Orion i sazvežđa ovaj velikog glava i sazvežđa malog medveda, velikog medveda. Znači, to su u tim arijskim vedama opisani datumi po ovom rimokatoličkom kalendaru i oni se svi vraćaju ne u ovom liku, nego kao 400-500 godina pre Isusa Hrista. Recimo, rasa Raseni je pre 430.000 godina, primjera navodim, možda sam pogrešio malo, pre rođenja Isusa Hrista. Znači, i sada vi iz takvog jednog programa uzimate cifru 5508 i rušite srpsku istoriju. Dok imate svetinju Hilandar, imate i Studenicu, imate i sve druge naše svetinje, gde tamo oni imaju originalne te naše datume. I u tim svim datumima stoji ovo što ja govorim. Problem nastaje kada se od tih starih srpskih datuma istorija pravi kako nekom pobjedniku odgovara. I taj pobjednik želi da se Nemanjići ne mogu nikako pojaviti u ovom vremenu. Tu je problem. Znači, ovo nije istorijsko pitanje, ovo je političko pitanje, gospodine Neš. Tako ispada. Kažite mi, koja je sada godina po starom kalendaru? Na osnovu mojih, odnosno saznanja, sada je ispod 7200. 7179. godina. Morao sam pogrešio par godina, par cifra, znači 5-6 godine gore dole. Znači, sada odgovorno tvrdim, kogod želi sa mnom da tete-a-tet, neke zvoli da kažemo na ovoj emisiji, nije 7529. godina, 528. ili 530. Ne. Nema dokaza, apsolutno nema dokaza. Znači, nema ni jedan pisani trag sem ovih arijskih veda koje su paganska literatura. Bili ste na Hilandaru, kao tako je. Ste radili ste istraživanje, imali ste čak i priliku, kako ste sad malo pre rekli, da budete u riznici i da vidite te knjige, ako se vas dobro razumeo, koje su tamo koje se čuvaju i ne iznose se i pod određenim uslovima i danima se iznose iz te riznice. E sad, koje godine su navedene tamo? Tamo su, pazite, prvo... Sam biste rekli da su to istiniti podaci i stari, zaista realni podaci, tu se negde i slažemo. Da vam kaže, tamo postoji jedna hijerarhija prilasku starim dokumentima. Vi ne možete doći tamo i da kažete, mene zanima, da ja pogledam. Znači, postoji određena procedura i ja sam upravo, zato vam i kažem, u to vreme je bio otac Simeon, koji je bio zadužen za riznicu i vi morate se njemu obratiti. Znači, to je bilo 13. oktobra 2014. godine. Znači, pardon, 13. oktobra 2016. godine, kad sam ja prvi put otišao. I onda vam pita, zašto ćeš ti u riznicu, ko ste vi, zašto želite? Mi smo se znali, ja sam tamo bio na poslušanje. To poslušanje, da vam kažem, znači tamo idete, samo reč vam kaže, 4 sata pomažete u manastiru, a 4 sata ste dužni da budete prisutni na liturgiju, ostalog vremena po izboru. I kada sam imao to slobodno vreme, ja sam njemu kazao da sam ja, po mojim saznanjima, potomak Nemanjića, čovjek me je pogledao i kazao mi je da ja ne mogu da uđem bez obzira gdje sam sam, da kažem, car Lazar, u tom trenutku jer su mu došlo 300 Rusa i on sad njih treba da primi. I pitao me kako može da im pomogne. Ja sam rekao, molim vas, recite mi koji je kalendar ovdje u pitanju. Dokumente na koje se, kojim se, kako su datirane. Da li je na ovaj današnji, zvanični, rimokatolički, ili je na onaj srpski, crkvenoslovenski. Ja ga pitam, da li je kosovski boj bio 6807. Kaže, da. Taj datum se koristi. Znači, ja nemam razloga njemu da ne verujem. Kada sam ja ušao, mi smo sutradan ušli u riznicu, ali kolektivno, ne samo ja, znači svi mi koji smo se našli, pazite, tamo bude i do 300 ljudi iz celog sveta, u toku 24 sata, s tim u tih 300 ljudi upadamo mi koji smo tu na poslušanje. Nas obično bude oko 50-ak koji dolazimo. Znači, mi smo ušli i ja sam video tamo ovo o čemu sada vi pitate, zbunjujuće. Oni imaju zvaničan kalendar i ovo je rimokatolički. I oni će vam isto reći da je kosovski boj bio 1389. Ne smiju da menjaju. Ali u originalnim podacima stoji 6897. godina. Znači, ne moramo mi da idemo na Hilandar. Pogledajte na Wikipediji spomenik na Gazimestanu koji je podigao navodno despot Stefan Lazarević. Tamo vam isto stoji. Znači, dan je bio utorak, indikta letnjeg, 6897.
Znači, to možemo sad da pronađemo ovog trenutka. Znači, nisam ja jedini koji o tome govori. Dalje, imate i zakonik cara Dušana. Znači, on je 1357. godine donet. Tačno piše da je to 1877. nije važno. Znači, nisam ja jedini koji sam, i prvi koji sam ovo pokazao. Gospodine Vlade, opet, to sam ja rekao i stojim iza toga i to nije greška. Znači, Hilandar koristi i dan danas ćete u spisima i kada potpisuje se tamo, naći ćete staru godinu. Nije to ništa sporno o starom kalendaru, ali šta to dokazuje vas, to pita, meni samo to nije jasno. Gde ste vi, vi kažete u redu i to da prihvatimo 400 godina pogledu na Bibliju, sve mi je to jasno da rađena remodelacija kalendara, ali ja samo pitam, pošto svi tvrde i meni je lično logično i tu postoji zaista istorijska praznina na prelazu, znači iz starog u novi vek, odnosno iz starog u srednji, pardon, iz starog u srednji. E sad, ali vi tvrdite da je znači razlika na prelazu tih 400 godina iz srednjeg u novi, ako sam vas dobro razumeo. E sad, na osnovu koji dokaza je to, da je to taj deo istorije odsečen, da nije odsečen onaj pre toga? Jer imamo i Milojevićeva istraživanja koja su bila znači polovinom 19. veka, što bi bilo relativno skoro u odnosu na to vreme o kojem mi pričamo, da imamo, znači, on radi putopise dela stare Srbije, da nikomu ne spominje to. Ljudi spominju i utvrđuju upravo da se radi o starom kalendaru, on stalno i računa godine po starom kalendaru, čak tamo ćete naći da kada je obilazio Kosovo, on tada, ne znajući neke podatke, tvrdi da tamo na nekim hramovima piše 400 i neka godina, pa on tvrdi da su se oni možda zaboravili da stave tu jedinicu, a fakat je da je zaista to je postojalo u tom trenutku. Znači, on opet nigde ne spominje, kako da kažem, i čak lepo objašnjava šta se dešavalo za vreme kosovskog boja i prema turskim izvorima itd. E, to me zanima, znači, kako ste došli do toga. I sad ste sami rekli, znači, stari kalendar, sve tu u redu, sve stoji. Ali gde je nestalo tih 400 godina? Kako ste došli do toga da je 400 godina manje? Osim ako je jedini dokaz spomenici, što ste rekli u selu iz 19. veka, ako se dobro razumio. Pazite, ja moram da vas vratim na početak ove naše priče i na početku mog predstavljanja da sam ja u fazi, znači, traganja za istinitim dokazima koje sam otkrio i koje možda ja nisam ovde rasvetio baš onako kako sam i želeo, kako ste mi vi možda i pitali, možda se stekao utisak da ja nisam dao tačne informacije. Međutim, činjenično stanje jeste da je naša istorija netačna i da je u našoj istoriji, znači, to nije moj izum, to nije moja izjava, to sam ja, znači, koji vi što slušate, čuo, a i lično se uverio na osnovu svojih istraživanja. Ja sada nemam tačno na svako vaše pitanje, da kažem, opipljiv i slikovit odgovor, zato što verujte da ja nisam po vokaciji istoričar. Mnoge podatke ja moram da proverim pre nego što donesem moj stav, ali činjenično stanje sledeće. Znači, sve što ste vi pitali je opravdano. Međutim, ja moram da vas vratim, ko su izvori vaših pitanja? Izvori vaših pitanja, kao i ja da sam na vašem mjestu, ja bih ih postavio, je zvanična istorija. Ne, u ovom slučaju ja govorim o Milojeviću, koji je zabranjen. Dobro, i Milojević je zabranjen, ali pazite, i Milojevića mi samo možemo na osnovu nečih tuđih mišljenja. Međutim, o čemu je poenta? Znači, ja ovde iznosim lično svoja istraživanja. Znači, ja ne idem da tražim tuđa mišljenja pa da ih sada tumačim da li su tačne ili ne. Znači, ovo su lično moja istraživanja, istraživanja u kojima je živjela moja porodica, još uvijek živi, i to je, znači, familija sa preko 3000 žitelja, koji svi znaju za ovo, znači, ne za ovo što ja sada pričam ovdje kod vas, nego svi znaju neku tajnu koja se prenosila s kolena na koleno. Međutim, da bismo bili jasni gledaocima, da mi ovdje s juga koji dolazimo, moramo da vam kažemo da je Južna Srbija, nije samo teritorija današnje Srbije, vi to znate, nego tu je nekada bila
i teritorija današnje Makedonije, pa je bila i teritorija Egejske Makedonije, pa je bila teritorija skroz do Jadranje. Znači, kažu da je Istanbul srpski, znači, Aja Sofija, znači, je pravoslavna svetinja koju su kasnije pretvorili u islamisti, u to što su pretvorili. Dakle, o čemu se ovde radi? Znači, mi imamo ovaj, na jugu Srbije i Carični grad. Tako. Znači, mi imamo ovaj, na istoku Gamzi grad i tako. Znači, mi imamo ovde kod vas u Beogradu, imamo Beogradsku tvrđavu. Imamo Petrovaradinsku tvrđavu. Imamo Nišu, Nišku tvrđavu. Tako. Znači, i sada, ako posmatramo tako, da kažemo, ovaj, kao što ste vi to naveli, mi ne možemo kao obični smrtnici to da kažemo. Mi moramo da se poslužimo tu malo i da kažem, nekom logikom i da vidimo ko je taj ko je nas držao 500 godina pod, u ropstvu. To je nemoguće. Ko je to carstvo bilo savršeno da nekoga konstantno drži 500 godina u ropstvu? To je nemoguće. Pogotovo što znamo da današnja Turska, na koju svi misle da je nas držala 500 godina u ropstvu, znači ja ću pokušati preko ovaj odgovor da dam i druge odgovore, znači, ako znamo da je ta, da su do 1848. godine nisu postojale nacije kao što danas postoje. Znači, vi znate i da je Berlin, kaže se, da tamo se nalaze srpski ovaj, spomenici. Znači, u Drezdenu, tako, Drezdenska kapija imate, znači, pravoslavni krst, ona dva ratnika drže štit, imaju pravoslavni krst, je tako? Znači, to, ja imam sliku ovde. Samo mi morate objasniti šta je pravoslavni krst. Pravoslavni krst, pazite, nema pravoslavni krst ili drugi krst, postoji samo jedan krst. I mi ga koristimo kao pravoslavni. Pravoslavni krst ne postoji, postoji krst, jedan jedini. Ali postoji i drugi krst, obrnuti. I taj obrnuti krst je satanistički krst. Znači, kada vi okrenete krst, pa dobijate mač. To vam je obrnuti krst. Jedini pravoslavni krst. Da li on ima gore dve lestice ili jednu, apsolutno to je nebitno. Bitno je sledeće. Ako, sad ja ne mogu da vam ga ovde opišem, nemam toliko ni vremena ni reči, ali ću vam navesti jednu ikonu. Gde ćete shvatiti o čemu se radi. Ikona Svetog Georgija ubija, znači, onog sa belim konjem i on ubija Aždaju, u obliku krokodila Aždaja. I on ima na gore, ima koplje i na gore ima krst. To je pravoslavni krst. Ili krst. Znači, nema rimokatoličkog krsta. Postoji. Oni ga koriste. Naš krst ima na kraju ono kao venac, tri. Njihov nema. Njih je, znači, kao presek horizontale i vertikale. Međutim, oni to okrenu i onda dobijete, znači, obrnuti krst. I sada sve ostalo je politički ovaj, posmatrano. Ako mislite da je ovaj mač na ovom spomeniku ovde krst, nije krst, ali da li je obrnut, ja ne znam, nisam ga vidio. Kad ga budu vidio, reći ću vam. Znači, krst je jedan jedini, ne postoji drugi. Dobro, recite mi, kada malo smo pripremno pričali, pokazali ste mi sliku, znači, sa studenice ovog ptice sa glavom čoveka, sam dobro zapamtio. Da, pa mi imamo... O čemu se tu radi? Koje je to stvorenje? Pa eto, znači, upravo sada ste postavili jedno od težih pitanja na koje istorija nije dala odgovor ili ako zna odgovor, nije ga pokazala. Znači, i taj studenički motiv gde imate dve ptice, jedna je ptica kao, znači, labud ili šta već, ili orao, znači orao je u pitanju, a druga ptica orao je, dole je orao, gore je glava ljudska. Znači, to imate u istočnoj mitologiji kao Sirin. Tako se zove ta mitološko biće. I to je, znači, ovaj prikazano u manastiru studenica, znači, na freski spolja. E tako. Tu imamo i onaj takozvani studenički krst koji je u vidu sidra. Gore krst, sa stranima dva, znači, ova kao sidro. I to je jedna od bitnih karakteristika koja je, znači, podigao manastir Studenicu. Znači, stava najmanja, tako. E sada, ako bih smeo da vam odgovorim, ja bih vam odgovorio, ali bojim se da bih izazvao lavinu komentara i negiranja i vi ste, da li biste me i vi razumeli, ne znam. Znači, zašto je to tako i šta to predstavlja
Ja mogu privatno da vam kažem, zvanično ne smem. Ali reći ću vam, neću da krijem, evo, znači, pošto sam ja bio... Ne mi reći ko je zagradio Studenicu, jer to nije bitno, ali... šta znači ta ptica sa glavom? To, ta ptica sa glavom da... kazuje, pazite, nastavit ćemo, bez obzira, nastavit ćemo diskusiju u tom smeru. Znači, mi, ja sam, kao i mnogi koji nisu videli spomenik uživo, na televiziji video spomenik Stevanu Nemanji i to je izuzetno pohvalno. Znači, ja ispred Svete Loze Nemanjića zahvaljujem našoj otadžbini što su konačno podigli jedan dobar spomenik koji ja nisam video, spomenik Stevanu Nemanji. Kakav je taj spomenik, ja ne znam, ja ne mogu dati u njemu nikakvu ocenu, sam da mi se sviđa ideja da je podignut spomenik Stevanu Nemanji. Znači, podignite spomenik nekom od mojih predaka. I mi smo izuzetno zahvalni, kao Nemanjići. Da li je on dobro urađen ili ne, to ja ne mogu odavde da tvrdim, niti da iznesem svoje mišljenje, dok ne vidim koga je naručio, s kakvim ciljem i šta je precizirano u tom ugovoru, tako. Vi možete da kupite Mercedes, pa se meni ne sviđa, novog. Ja mogu da kupim Lamborghini, pa se vama ne sviđa, tako. Znači, to je stvar ukusa. Međutim, dužan sam da se vratim na ovu temu, a vi ste ujedno i postavili odlično pitanje. Znači, ukoliko je neko želeo da taj spomenik bude originalan, on je morao da ode na, na Svetu Goru Atos, ili u Studenicu, ili u drugim manastirima koje je podigao Stevan Nemanja sa svojim sinovima. Ja ne trudim se da pamtim taksativno, ali sve je to već poznato. Međutim, šta ja ovdje želim da kažem? U manastiru Hilandar, gospodine Nešar, nalazi se sarkofag u koji je, smatra se, sahranjen Stevan Nemanja, Sveti Simeon. Odnosno, njegov sarkofag. Da li je telo unutra ili ne, nije važno. Nije telo, on je bio tu sahranjen i onda je prenešao Studenicu. Ali bitno je nešto sledeće šta ja hoću da podvučem. Mi tamo vernici koji odlazimo i koji se trudimo da budemo ugodni u svoje, ugodni Bogu u našim molitvama, mi se molimo najrevnosnije što možemo, tako. Znači, pada se ničice ispred Bogorodice, Trojeručice, znači, ljubi se zemlja, vi se ispružite po trbuške tri puta. Pa tek onda, znači, kada poljubite tri puta, nju poljubimo, znači, Bogorodicu dole samo u predelu, nikako u lice, nego dole, telo, noge. Ali isto se takva molitva odvija i pred sarkofagom Stevana Nemanje, koji je ispred jedan mali prostor, gde je on smešten, taj sarkofag, i ja sam tu boravio, kažem, 50-ak dana i uvek sam imao jedan poseban i čudan osjećaj. Međutim, to se nalazi u jednom poluosvetljenom, da kažem, prostoru, gde vi, kada su upaljene sveće, vidi se odlično. To je sve od srebra, taj sarkofag. I šta ja želim da kažem? Na površini srebra, koji je gore ovalno, kao kovčeg, nalazi se nacrtano telo Svetog Simeona. I sve je tu, ok, sve je to normalno, znači telo koje je svako ljudsko telo, međutim, moj pogled se zaustavio na njegovim nogama. On je slikan bos. Znači, to sada ko mene sluša i bio je ili se sprema da ode u svetinju Hilandara, neka obrati pažnju. I tu će naći odgovor ko je Gospod Sveti Simeon. I šta znači Sveti Simeon, mirotoči? Znači, Stevan Nemanja, koje opet ne znaju da li je Stevan ili Nemanja i šta znači Nemanju i kako ga sve nazivaju i da li je Stefan ili Stevan, kao i njegov sin Stefan prvojančini, odnosno prvovenčani, znači, koja je takođe istorija pravi jednu katastrofalnu grešku, znači pravovenčani. Pazite, a na svim tim, sad ovo ubacujem da bih se vratio ponovo na odgovor, znači u svim tim našim freskama iz 16. veka po ovom datumu, u Visoko Dečane, u Pećkoj Patrijaršiji, piše Stefan prvojančni. Prvojančni. To, šta znači to prvojančni? Znači, kada se na jugu Srbije rodi prvo dete muško, ono je prvenče. To prvenče je od ono prvojanče. Znači, Stefan Nemanja je prvi sin Stevana Nemanja. A gde je Vukan? Vukan je bio sada prvi. Sad ja ovde negiram, na šta ćete, i meni ne kažete, pa čekaj, vi negirate istoriju. Ja ne negiram, ja samo kažem ono što vidim. Znači, šta se dešava, apropo ove moje opaske? Znači, mi tamo, na Svetoj Gori, vidi smo i u zidu, znači u kamenu je oslikana, znači kao freska, ikona Stefana Nemanje, koji drži krst. I sada kad pogledate ovde ovaj spomenik, to apsolutno se razlikuje. Međutim, ptica sirin, odnosno orao,
To pripada, znači, i ona sveta loza, to okazuje mnogo više ko je Stevan Nemanja. I sada kad bih ja ovde iznao do kraja moju verziju, ne verujem da bi se iko složio s njom. Možete da kažete da je bio vanzemaljac? Ne. Nego? Pa, loza. Šta znači loza? Loza znači grožđe, ali tako? Pa da, ima više značenja. Ima više, bravo, ima više značenja. Mi imamo, pazite, kada se prikazuju Sveta Trojica, pogotovo na ovim katoličkim ikonama, i tamo imate starac, kao što ste malo prekli sa bradicom, držio je ovaj, onu kuglu, ali tako, ima na glavi trougao i krug, i pored njega je ovamo, znači, još jedan svetac sa krstom, znači Isus Hrist i Otac. I imate sad onu knjigu gde piše L.O. ćirilično. E tako, vidi ste tu ikonu. Znači, i ta ikona je najverovatnije ovim koji su naručili ovakav spomenik, služila kao inspiracija i kao dokaz da oni naruče takav spomenik. Ja uopšte ne ulazim u to da li i šta predstavlja taj spomenik. Samo vidim da je naručioc bio nekompetentan, nije poznavao istoriju srpsku i nije i ne zna ko je Stevan Nemanja. Znači, naručioc, odgovorno tvrdim. Znači, kako god da se zove, taj koji je u ime države Srbije naručio od nekog vajara da napravi ovakav spomenik, on ne zna ko je Stevan Nemanja. I ja ovde vama tvrdim da i naša javnost koja zna, kaže da ne zna. A znaju ko je. Ali ja ne smem da to izustim, jer će me proglasiti narodnije vanzemaljci, kao što ste rekli. Znači, postoji nešto što se skriveno prećutkuje, što se namjerno... Još jedino ostalo da je u nekom srodstvu sa Hristom. Ne znam šta drugo može da bude ako nije vanzemaljac. Pa, sada ste već, već ste sada na pravom tragu. Ako nije to, onda možda ostane samo u srodstvu sa Hristom. Bravo, bravo za vas. Ali onda, da, onda... Ne mogu ja to da odbranim, ja imam odgovor, ne mogu da odbranim. Treba se imam još 2 sata najmanje. Ajde da to ostavimo za neku drugu. Može. Dobro, ostavite da ste vi meni nedorečeni, ko je ta ptica sa... Ptica Sirin je simbolično prikazala anđeo. Anđeo. Anđeo ili anđeli, kako ih zovu. To je prikazano tako. Znači, njegova prošlost je anđeoska. Ili loza je anđeoska. I lepo ste rekli sada. I tu ćemo da nastavimo kasnije. Slažem se sa vama, gospodine Renate. Ja moram da vas, ne znam da li planirate još neko pitanje, da iskoristim ovu priliku i da se izvinim ako sam nekoga povredio tokom moje ove diskusije, da nikome mi najmanjići ne želimo ništa da zaverimo. I ti ljudi koji su možda namerno pogrešili, nisu namerno, već su možda prinuđeni. Tako da se i njima izvinjavamo. Znači, srpska istorija je pisana kako je drugi hteo, ne kako smo mi želeli, kako mi znamo. Zašto? Zato što smo mi kao narod, pošto to znam, ja sam učesnik u 3 rata u svojoj bogatoj ratničkoj istoriji. Znači, srpski narod je, zna se kakav je, poznat je po svojim karakteristikama, ali koliko sam ja zaključio, mi ne odgovaramo našim karakteristikama, mnogima u okruženju, baš iz razloga što mi jesmo ono što smo. Znači, ako je naš predak, kad kažem naš, ne mislim samo na mene, mislim i na vas, mislim na sve nas, znači, sve te loze, onda smo i mi sve sveta loza. I tako ćemo i dati jedan odgovor. Znači, Srbi jesu potomci svete loze, Nemanjić. Nemanja, znači, Stevan Nemanja. Šta mislite, ako vam sad ja kažem jednu reč, Seva nema munja. Šta mislite o tome? Seva nema munja. Seva nemunja. Stevan Nemanja. Kao Mojsije. Pa ne, moram da priznam da ne znam šta bi to značilo. Seva nema munje, šta? Pa ništa, eto, to neka ostane tako. Caru Lazaru je satela glava kad su me odsekli. Imati onom filmu. Pa dobro, ali onom filmu je to bilo neki... Za film. 300 godina pre, da. to smo razjasnili, gospodine našo. Nego što vi kažete, da. To smo razjasnili, znači, Nemanjići su živjeli, znači, naš predak, znači, da vam odmah sada podvučimo još jedan put, znači, rođen sam ja, kao Kulis Vlada, moj otac Zborko, njegov otac Strajko, njegova majka Jana, njen otac kralj Đorđe Nemanjić,
njegov otac i njegov deda su od Vukana Nemanjića. Tu imam prazninu, ja znam, ali ne mogu da to kažem i neću da iznosim. Ne mogu ovako argumentovno da kažem. I onda ide car Lazar. Da li ste možda radili, davali ovaj, da se ovdje nas uradi... DNK. Tako je. Ja sam ovog trenutka spreman da dam sve moguće biološke analize, RH grupa, DNK, sve, ali tražim samo dva jaka garanta. A to je tražim dva garanta koja nisu iz Srbije. Je li okej? Pa dobro, nije valjda da vi kao potomak, kako sami kažete, jedne svete loze, ovaj, ne verujete Srbima. Ja verujem Srbima i ja volim Srbiju i zbog Srba sam se sada i pojavio, ali ne verujem onima koji nisu Srbi, a prikazuju se kao da jesu Srbi. Jer oni najviše pakosti prave nama. Kada se vi iskazujete da ste vernik, a psujete Boga, znači ja nemam s vama što da razgovaram. Mislim da sam sve odgovorio. Se slažete sa mnom? Znači, on psuje ne samo Boga, on psuje i samoga sebe. Je tako? Pa vidite, gospodine, nešto ovaj, da vam kažem. Istina spora, ali dolazi. Znači, ovo što smo mi ovde danas, to je ja, moja malenkost, što sam došao kod vas, ja mogao sam da dođem i ranije, mogao sam da vas pozovem i ranije, ali vidite, stvorili su uslovi da to bude baš današnji dan, ne znam zašto. I ovaj, mi nismo političari, znači, niko od nas nije u nijednoj političkoj stranci, mi jesmo patriote, svako od nas kada je bio, svako od nas koji je bio pozvan u svim mobilizacijskim ratovima, jeste se odazivao, bez obzira ko je od nas. Mi nikada nismo eskivirali niti služenje vojnog roka, niti smo bili protiv otadžbine naše. Mi smo uvijek bili na liniji. Ali to ne znači da smo podržavali i one koji su protiv naše otadžbine. Međutim, zašto smo se mi sada pojavili? Mi smo se sada pojavili jer smatramo da je vreme da se kaže srpskom rodu istina o svojim korenima. Znači, ja ovde ne predstavljam samo svoju familiju, jer moja familija je cela Srbija. Jer Nemanjići nisu samo preko mene, oni su i preko vas i kroz svakog od nas ko je vernik Božji, ko veruje u Gospoda Boga, ko drugome ne nosi zlo, ko širi ljubav Božju, ko u komšiji vidi svog brata i ko je spreman svom komšiji da pomogne. Jer pazite, ako vas zadesi neko zlo, dok ja, vaš brat, dođem iz Vojvodine, ovdje će vama komšija da pomogne, tako? Znači, mi smo svima onima koji tako saosećuju sa drugima, mi smo njihova braća i oni su naši. Zahvaljujem se u ime Oca i Sina, Svetog Duha. Amin. Hvala i vama.